Hvala što pratite naš kanal Balkanka Srbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal. O presveta Bogomajko, neiscrpne izvore milosti i dobrote, tebi kao onoj koja je doživjela najveći bol od kako ljudski rod postoji, jer su sina tvoga nevinog raspeli bezdušnici, pripadamo i celivajući tvoje svete noge, sa suzama vapimo. Sagriješi smo i u bezdan pakleni propado smo, i ako nam ti ne pružiš ruku pomoći, mi više nikad svetlosti vidjeti nećemo. Mi smo, Majko Presveta, mislili da se do lepote može doći i bez Boga, pa smo kušajući otrov pakleni postali robovi u teške lance okovani. Za ono malo lažne, prividne sreće mi smo dušu predali ne jednom đavolu već legionu, jer kad samo pomislimo da se odreknemo droge, čitav naš legion opkoli i ne dozvoljava da se oslobodimo tih lanaca. Ali znajući da si ti carica nebeska i da oni beže od tebe kao od ognja, sve o milo te molimo. Oprosti, Presveta, bezbroj puta oprosti i ne odvrati lice tvoje od nas ogubanih u ovu zlu strast, već i na nama sagrešenima pokaži svoje bezmerno milosrđe. Bljesni munjom svoje sile i ljubavi, sagori u dušama našim svaki koren od zle strasti, probudi u nama dah večnoga života i otvori umne oči srca naših, da bi se tebi priklanjali doveka i tvome sinu, koji te tako veličanstveno uzdigao u svetlosti i milosrđu. Ogradi nas svojom blagodaću, Majko Presveta, da nas ovi zli demoni ne progutaju od besa, što više nećemo njih da služimo. I daj nam snage da ovaj pokajnički put nikad više ne napuštamo, već da do posljednjeg daha svog zahvaljujemo tebi, sve carice, što nas izbavljaš iz pakla i ovoga i onoga sveta. Ali Majko, sve Majko, mnogi od naših bližnjih su ovim otrovom napustili svet i u večne paklene muke otišli. Pošto je tvoja pomoć beskrajna, sa strahom, ali i sa nadom te molimo, siđi i do najdonjih dubina tame paklene i suzama tvojim i našim umi i obeli duše naših čeda, braće i sestara i uvedi ih bliže Božjoj svetlosti, kako bi jednom možda i bili spašeni i sve milošću tvojom i sve dobrotom stali Bogu i tebi s desne strane. O Presveta, ne odbaci ove reči u tuzi tebi upućene zbog naše svegrešnosti, već kao nežna majka milostivog Boga smiluj se i na nas i pomozi nam onako kako ti misliš da je najbolje za nas. Povedi nas putem istine i pravde, uvedi nas u crkvu da u njoj neprestano sa svima svetima, opevajući tebe i milost tvoju, slavimo i Sina tvoga, Gospoda našeg Isusa Hrista, sa Otcem i Duhom Svetim, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Hvala što pratite naš kanal Balkanka Srbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal.